Evo, uvedljiv poraz od Mađarske za kraj grupne faze, relativno nije ni bilo rezultatskog mnogo velikog značaja, ali evo, kako komentarišete? Pa, rezultatski nebitan poraz, ali i igrom koju smo prikazali u ovom trenutku, onako može da nas zabrine, mislim, sigurno znamo da s ovakvom odbranom ne možemo da igramo ni jednu utakmicu na ovom šampionatu, eto, 17 golova, to je stvarno previše, ali eto, ovo se sve zaboravlja, turnir kreće preko sutra, i sada više nema pravo na grešku i na opravdanja i na priču uopšte. Menjali ste golmana tokom meča, statistika je pokazala da su imali samo tri odbrane na pred sam kraj, a većina golova je bila iz igre, mislim, pa ako možete nekog komentar, znači nije bila se igrača više nego šute iz distance i... Nema to nikakve veze naše igre sa golmanima. Mi od početka nismo bili agresivni, niti smo imali presi, niti zonu neku agresivnu, pokretljiviju, blokovi užasni, eto, statistički pogledajte i blokove, i to sve je doprinalo zajedno, kako se zove, ovakvom nekom izdanju. Opet ponavljam, ovo se zaboravlja, turnir počinje preko sutra i jednostavno nemamo pravo na grešku. Možemo li da očekujemo bolje izdanje u četvrtfinalu? Sigurno možete da očekujete i bit će sigurno bolje sad. Da koliko će to biti dovoljno, to ćemo da vidimo preko sutra. Najverovatnije nam je rival Italija, ali eto, možda bude i Hrvatska. Ne zna se, ima i tri ekipe koje mogu da završe prve, ima sad ova dva meča od kojih sve to zavisi, Amerika, Hrvatska, Italija, Grčka, da ćemo vidjeti danas u toku dana. Imate li vi neku želju? Pa, imam samo želju da mnogo bolje uđem u utakmicu i ta odbrana da bude bolja. Ništa više. Koliko toga može za dva dana da se popravi? Može, vidjelo si na ovom turniru da smo imali taj pad protiv Australije, imali smo odmah reakciju protiv Španije koja je možda eto i glavni favorit po svima na ovom turniru. Jedno izdanje protiv Francuske koje ohrabruje, ali sve to nebitno, ovo kažem, sve se zaboravlja, turnir počinje preko sutra. Selektore, nismo loše počeli, 4-2 prva četvrtina, onda na poluvremenu onaj gol koji je ne svaki ideši. Koliko je to poremetilo celu ekipu i šta se zapravo tu desilo? Nismo počeli ni to kada smo imali vodstvo na početku utakmice. Nismo krenuli kako treba, nismo bili ni agresivni, nismo bili ni precizni. Što se tiče odbrane, nije bilo ni bloka, ni pokretljivosti, dosta zbunjeni. Mislim i da su i Mađari izuzetno loše ušli, kako se zove, u meč i to sve neko doprinulo tom nekom rezultatu na početku. Oni su se brzo vratili, kada su nas stigli, eto, i dobili su neki posred za dalje tog utakmice, ali mi smo izuzetno pali u nastavku. Mislim, nastavili, nismo pali. A taj gol, ono, sa celog terena, praktično bez golmana? Na 17 primjenih golova, taj jedan gol sigurno nije odlučio utakmicu. Viktor je ubedljiv poraz od Mađarske za kraj grupne faze, idete u četvrtfinale, šta kažeš za ovaj meč, šta očekuješ dalje? Pa dobro, kao i što smo znali, utakmica sa Mađarima će biti, je bila izuzetno naporna i teška. Spremni smo za četvrtfinale, pokušat ćemo da izvučemo što više poruka iz ovakve utakmice i to protiv Mađarske. Bili su bolji Mađari večeras, čestitam na dobijenoj utakmici, ali ono što je najbitnije za nas u datom momentu je da zaboravimo što pre na ovu utakmicu protiv Mađarske i da se fokusiramo na četvrtfinale, na četvrtu utakmicu za dan i po ili dva. Igrali ste dobro, u jednom trenutku vodili ste 4-2 i onda je sve stalo. Šta se desilo? Pa ja mislim da je bio pad u odbrani. Pad u odbrani i par napada koje, razumiješ, čak nismo uspeli da iskontrolišemo u drugoj i trećoj četvrtini. Srljali smo malo u napadu koje su oni kažnjavali njihovim napadom. Četvrtfinale, onoj grupi se još ništa ne zna. Još uvek čekamo ili Italijani, ili Grci, ili Hrvati. Pa, ta tri. Da, ali još uvek se ne zna. Da li se može reći šta bi bio najbolja opcija za vas? Teško je reći sad šta je najbolje, jer četvrtfinale je četvrtfinale. S kim god da se ukrstiš je u napornoj utakmici izuzetno. Tako da, kogod daje, borit ćemo se i naravno ićemo na pobedu, koji uvek, to nam je i cilj. Dva zlata, pretpostavljam da najviše obavezuju na to, ali tako?
dva vezana zlata da obavezuju na to? Pa dobro, naravno, da, mislim, takav smo i sport i obavezujemo, naravno, a i verujemo u sebe, verujemo da, razumeš, možemo to sigurno da ponovimo, verujemo u to, cijela ekipa. Hvala ponovno, te rekao. Pa počeli smo dobro, kao što ste rekli, kontrolisali smo igru i u napadu i u odbrani. Posle toga, početkom druge četvrtine smo primili neke golove, da smo možda trebali više da budemo agresivni u odbrani, da imamo i neke blokove, da malo pomognemo našim golmanima. Oni su napravili tu seriju od, čini mi se, 4-0, se ne varam. I tu nas uvukla malo ta neka nesigurnost u odbrani. Mislim, napad koliko toliko je funkcionisao, imali smo šuteve, imali smo i šanse, ali mi smo uvek našu sigurnost ticali iz odbrane i eto, to danas nije funkcionisalo. Moramo da budemo agresivniji. Dobio sam podatak, čini mi se da su prvi od prvih 7 igrača manje 6 golova smo primili, što je isto karakteristika da nismo dovoljno bili pokretljivi, nismo bili agresivni, tako da to moramo da popravimo ako mislimo da prođemo četvrtfinal. Suštinski, ajde kažemo, poraz nije značio ništa u rezultatskom smislu, ali koliko je sada, ajde kažemo, atmosfera i sve ono što se dešava. Ništa, mislim, naše utakmice sa Mađarskom su uvek da naravno da želimo da pobedimo Mađare, el tako. Ali nema šta, mislim, naš poslednja da kažem dva takmičenja, tri, svetska liga je bila posle Fukuoke, gde nismo prošli četvrtfinale, jako smo motivisani, želimo da napravimo taj korak dalje, da uđemo među četiri najbolje ekipe i samo nam je to fokus. Ova utakmica jeste pokazala neke sad možda naše slabosti i dobro je, zato što moramo to da ispravimo, da možda i pogledamo tu utakmicu i da spremni motivisani dočekamo četvrtfinale. Pomenuo sam Fukuoku, to četvrtfinale se Italiju, koja može da bude potencijalni rival sada ovde na olimpijskim igrama. Malo je to možda najbolja utakmica koju je ova generacija odigrala od silnih promjena koje su se desile. Pa šta treba da se uradi, da se ta igra ponovi ovde u Parizu? Iskreno, ja mislim da je ove generacije možda najbolja utakmica bila ova protiv Francuske, prošlo kolo. Pričam generalno o igri našoj, agresivnosti, preciznosti i tako dalje. Ta utakmica s Italijom je naravno imala veći značaj zato što smo prošli polufinale i to je posle, ako se ne varam, posle olimpijskih igara u Tokiju prva utakmica da ova generacija nešto uradila, ušla među prve četiri. Ništa, trebamo biti fokusirani, motivisani, uživati u vaterpolu, ne biti stegnuti, što je bitno. I samo optimistično idemo da prođemo u polufinalu. Postoji želja neka za protivnika u četvrtfinalu? Pošto se tamo još ne zna ko je. Postoji želja za prolazom u polufinalu. Tako da ko dođe, stvarno, da li bila Amerika, da li bila Hrvatska, da li bila Grčka, da li bila Italija, pošto još uvijek ništa ne zna, apsolutno je sve jedno. Hvala vam puno. Srećno. Hvala.